Ja, to je Billy Pruden. Ako vas više vidio. Znaš kaj napravi, na primjer, ovu torbu, kaj radiš sad? Okej, ajde. Bože, dragi. Daj mi žvaku. Ne, Daj mi žvaku. Ekstra foto malo neka. to je život. To je život. Tako je život. Ovakav thumbnail i... To je život. Da. Nisam se našta liči bož sačuje. Ja, vara. Ja. Ja, sve na me. A Mileni moj, ti, baš ti. To je priča, ona doslovno. I to je fičo više manje to. Može. Radi. Ispravno za ovo. Aj. Bam, svi to. Brutalno, kak ste vi u 7 doma, dečki. Aj, Bog, brut. Aj, vidimo se fičo. Aj, Bog. Aj, Bog. Aj, Bog. Aj, Bog. Ako neko želi biti moj privatni asistent, u smislu da mi samo mogu se pobiti, mene se javiš. Sad sam ti rekla da mu to Ne ja može. bila. Znači, ne mogu, mrzim, ako išta mrzim, to je fucking prtljaga. Jel, Luci, još jednom sretan rođendan i sorry kaj nisam snimao pa. Ali svi smo bili... Jel, what a Bruce! Ćemo sam isipat u... A čak si vidiš, aj. Čekaj. Ajde, otvori oči. Mogu. Ne još, čekaj, ne još. A doslovno znam kaj me čeka, evo. Doslovno sam čuo kak skida gaće, evo. Ispruži ruke. Brudan, Božo, dečki! Ne mi je ruku. Kak me karma šupila, ja gledam, a? Bolan. To je zato kaj mene stalno po ovom prištu jučer lupo. Ne! Jel, posrao 3! Pikart! A, idemo istražiti šume. Idemo dolje ili ne? Aj, sad sam skoro pao i umro. Kuć, ne mreš. Aj da mogu. Sve. Frajeri uzgajaju fake koprive, ono. Ne znam zašto ne bi bilo pravo. Kao sad bilo? Čekaj, kako se ovdje fokusira? Jesam ja skroz mutna, jel da? Da. Pogledaj koji imaju čak i mikrofon. Evo ga. Kako? Ovo tu se okreće. Da, pa to sam ja pokušavala. Baš si nekako šučkasta. Da, ovo svjetlo. Nema veze, nemam pojma kako spojiti mikrofon. Već, znači... Zašto se ti sa Toliko sam slikate? se napio da kad se zoomira, ne zoomira ovako. Bravo, Bruc. Bravo, Bruc. Bravo, Bruc. Ma radi ovaj frajer. Kako majmun. Nemoj! Zašto misliš da sam te poslao prvog unutra? Ajde, vas.